čudo neviđeno i nemoguće, ali sada je viđeno i moguće i problem je što niko neće verovati dok ne vidi, ali zato smo i mi došli kod porodice Kostadinović iz Lugavčine kod Smedereva da zabeležimo da je moguće rođeno tele staro 4 meseca. Neko će reći kako je to moguće, valjda je tele kada se oteli staro pa 0 dana i onda počinje da stari. Međutim, u sve doke i sve papire uredno zavedene postoji i neoborivi dokaz da je to zaista tačno, odnosno ipak priznajemo, radi se o igri reči. Naravno da tele staro 4 meseca ne može da se oteli, jer je već oteljeno pre 4 meseca, ali ono što se ovdje dogodilo je da je oteljeno tele koje izgleda kao da je staro 3 do 4 meseca, odnosno te je krupnoće. Inače, porodica Kostadinović su poznati pošteni stočari iz Lugavčine koji imaju 20 grla stoke i sam Petar Kostadinović kaže kako se ceo život bavi tim poslom, ima krave od kada zna za sebe, a velika pomoć su mu naravno sin i supruga, a kod njih je da obiđe pacijenta došao i diplomirani veterinar koji je osemenio kravu, a i otelio, to je Božidar Savić iz veterinarske stanice Savić u Palanci. Ništa inače u ovoj štali nije ukazivalo da bi bilo šta čudno moglo da se dogodi, dok se nije dogodilo jedno čudno, ali obično teljenje nije počelo, a u tom običnom teljenju otelio se on. Evo, sada možemo da prikažemo i snimke prave stvari. Prvi put na televiziji, Rocky. Dakle, tele se zove Rocky i oteljeno je sa 100 kila težine i visine u grebenu oko 90 cm. Za normalnu simentarsku tela uobičajeno je da su teška oko 40 do 50 kg, ali Rocky je doslovce oteljen duplo teži i znatno veći. Pogledajte samo ovu momčinu koja je u momentu snimanja bila stara 3 dana. Odmah do njega se nalaze pod znacima navoda normalna tela koje su od njega starija od 3 dana do nedelju dana i koje su normalne veličine za telad koje su toliko stara, ali po konstituciji ne mogu ni da priđu Rokiju. Zapravo, kada bi se Roki sasvim ispravio, a još je nesiguran na nogama, bio bi visok kao da je tele koje ima, kao što smo rekli, 3 do 4 meseca starosti, a vidimo i njegove, da kažemo, po tih 3-4 meseca vršnjake u štali, odnosno ta druga telad koje su u štali sa njim imaju 3 do 4 meseca. Što je još zanimljivije, Roki je oteljen u kraličnom zadnjem položaju bez carskog greza. Priča je takva, ona je prošli put pobacila dva nenormalni teleta u 7 meseci koji su trebali da budu kao u 9 meseci, da se normalno, ona je izvršila pobačaj, nije mogla da ih donese. I baš veterinarov otac Božidar Ivica je dolazio kad je ona to pobacila i kaže Pero nije mogao da ih donese jer su jako krupni telići. E sada mi smo obilazili smo je 10 noći, znači na svaki pola sata. Kad je bilo ujutru pola 6, ja sam ustao. I kad sam došao do kapije, čujem da je krava riknula. I kad sam ja unutra, već pukao je vodenjak i krenule su noge. Kad sam ja vidio, noge su izašle nekde do 20 cm, kad sam vidio koliko to debele, ko ovdje nešto nije u redu. Vidim da nisu... Noge debele, ovako. Noge mnogo debele. Međutim, ja sam vidio da su to zadnje noge i odmah sam zvao veterinara Božidara Savića i on je nakon nekih 15 minuta došao, ali sam ja umeđu vremenu već pozvao ljude, mlade momke, koji su tu, vidio sam da to, bit će to mnogo gusto. I tako da je bila to malo naporno, ali kad smo ga izvadili, tele, ono je bilo maltene 90% nije davalo, onda tu je on guro injekcije, sirće, spušta i diži, cedi, sluz i tako da smo ga spasili. Da malo nije bilo mrtvorođeno, jel te? Molili ste ga spašavate? Da ga spašavate, se jako mnogo zamorilo tele. Pa kad smo ga izvadili, mi smo svi zinuli. Da? Da, tako da smo se... Meni ja imam 70 godina, znači od, malte ne, od malih nogu sam u štali i držimo govedu. I bez nje, bez te govede, ja mislim da ću groblje sa njom otidnem, neću da ih prodam. Nikada neću da prodam. Volim, to je, i to nam je izvor života, da vam pravo kažem. To je, mi smo, znači nemamo, ja jedino što imam tu penzicu za 20.000 poljoprivredno, inače drugo nemamo nikakav prihod, osim toga i što radimo na našu tu zemlju. Interesantna stvar, vi ste ga nazvali Rocky. Jer... Rocky smo ga nazvali, jer je, jer je ovako robusan, jak je, krupan je i tako. Inače primećujete da je Rocky u izvrsnoj kondiciji i ima odličan apetit za sisanjem, međutim zbog svojih dimenzija Savić pretpostavlja da je telo u matrici bilo stešnjeno i da je to ostavilo posljedice na noge. Plod nije mogao da se normalno pokreće u matrici. Krava je, što isto tako zanimljivo, prenela
prenela nekih desetak dana, u početku Roki se jedva uspravio, međutim Savić kaže da su suštini tele brzo oporavlja i da postoje dobre šanse da će mu za par dana biti bolje, tako da će normalno stajati na nogama, kao i da je opšte stanje teleta veoma dobro, dao mu je samo malo vitamina i glukokortikosteroide čisto da reši neke ako postoje upale zglobova, ali ništa preterano bitno. Ovo je definitivno najteže ikad oteljeno tele u Srbiji, ali da li je ovo najteže ikad oteljeno tele na svetu, to bi valjalo ipak ispitati. Postoje podaci da je simentalska krava otelila tele od 94 kg u Kanadi, odnosno tele je bilo oteljeno 208 funti i sve do sada to je važilo za najteže ikad oteljeno tele, ali pri tome mora da se napomene da je to tele iz Kanade nastalo kao hibrid, odnosno dobijeno je iz ukrštanja, dok je skromna srpska krava dala tele u čistoj rasi, to je ipak važna razlika. Dakle, bitno je reći da smo skoro sasvim sigurni da je ovo tele najveći ikad oteljeni simentalac na svetu i da postoje dobre šanse da je Roki oborio svetski rekord što se tiče mase i da je posvedočen Savića najteže tele ikada. I šta je tu najzanimljivije, najteže tele zapravo i nije imalo posebno teško teljenje, kažemo nije čak bilo ni carskog reza. Teljenje se desilo kao i svako drugog od Čikapere noću u ranim jutarnjim satima, pozvali su me, došao sam, noge su već štrčale, mislio sam u trenutku da će to biti jako teško teljenje, izašle su zadnje noge, ležalo je tele na leđima, okrenuo sam ga, bili su tu jači ljudi, relativno lako je izašlo, jer je bio baš upravo taj zadnji položaj. U prednjem položaju nikad ga ne bi ni izvukli, ovako je po toj inerciji izašlo i samo. Jer su mu jako velika i glava i grudi i nikad ne bi izašlo u prednjem položaju. Jasno. I čekajte, koliko vi procenjujete, jel ste vi videli odmah da je to tele toliko ili kako je to? Videlo se odmah po nogama čim sam stigao da je ogromno, ali prava razlika se videla kad je doveo tele iz druge štale kod ovih teladi koji su nekoliko dana stariji, da. A bukvalno su duplo manji. Tek sada se videla prava razlika u tom trenutku, onako mokro, nije se to ni videlo baš toliko. Ali po samim nogama, zglobovima, sve to delovalo enormno veliko, kao da je bar mesec dana staro. Da. Bukvalno, znači kao da, tako reći. Da, pa evo i sad kad ga poredimo sa starijom teladi, kao da je više vršnjak sa ovima od 3 meseca nego sa ovima od 5 dana. Da, apsolutno je zdravo tele. Jasno. A jesam, koliko vi procenjujete da bi moglo da bude teško tele? Trenutno? Da. Pa ima 100 kila. Vi ste ima 100 kila? Ima 100 kila. Neko bi rekao možda je preterano. Ima 100 kila jer sam bukvalno pao kad su ga izvlačili dok sam ga pridržavao. A to se ne... Sa pao je na vas ili kako? Zamolio ja da ga padnem dok sam ga držao u naručju. Niste mogli da ga držite? Pa bukvalno je tako bilo, da. Da, jasno. Da. Bilo je malo lakše od mene kad se potelilo. Krava je to podnela, ali teško je, ceo dan je sam, po cijeli dan ono samo ječi, pa ne može da se okrene i dosta se noge bile naduvene dok se nije otelila pupak, vi me vidjeli ste i to sve. Ima dosta mleka, ali ima lepo mleko, što se nadamo da će da bude i to sve kako treba. Ja do sada nisam imao prilike da vidim ovoliko tele. A i Boža kaže, stvarno je za čudo, jer da je išla glava napred, ne bi imalo šanse da su teli. Bukvalno deluje da je to bio nedostatak prostora u materici, da je bilo u tom položaju, da, ali ispravlja se u odnosu na prvi, drugi dan, ono je sada ustalo, ispravlja se, mislim da će to za nekih mjesec dana biti potpuno normalno tele. Mislite da je tele praktično zdravo? Zdravo, tele? Zdravo, da, zdravo, zdravo, samo je vitalno. imalo je samo malo skučenog prostora u materici, to je sve. Aha. A ispravit će se još ovako, mislite? Trebalo bi, imalo je slučajeva. Ne. Kada se posle mjesec, pa čak i 2 meseca, ispravi se. Inače, kako objašnjava Savić, često poljoprivrednici traže da se osemeni krava nekim specifičnim bikom, jer navodno on daje manju telad. Tačno je da postoje bikovi koji do nekle mogu da utiču na veličinu teleta, kao očevi, ali veličina ploda daleko više zavisi od veličine majke i to je univerzalno pravilo u sisara, od zečeva do šimpanza i ljudi. Ali opet, kada pogledate Rokijevu majku, krava nije ništa posebno, normalna krava koja se sada oporavlja od teljenja, ali je nosila u sebi plod koji je skoro
skoro 10% njene mase samostalno plod plus plodove ovojnice i vode, što je neverovatno, inače ne zna se šta je tu sve učestvovalo. Rokijev otac je u Planinskom centru za stočarstvo, a kako smo u kolegijalnoj šali rekli, kada majstor osemeni, Savić, mora da se oteli šampion. No sada je pitanje šta će biti s Rokijem, po selu se već pročulo za ovaj fenomen i dolazi neki ljudi koji nude novac da ga otkupe, međutim Kostadinović ne želi da ga proda i Roki je već viđen da će jednog dana moći da nastupi na Novosadskom sajmu, možda ne ove godine, ali do godine sigurno. Nećemo da ga prodamo, već dolazi tu neki da ga kupe, jedno drugo čuli su, ja pustio sam jedno dvoje u dvorište da ga vide i neću, ostavit ćemo ga pa do kraja, pa će da vidimo šta će da bude. Neka bude neka bikara, negovat ćemo ga. Mislite da može da poraste, da bude baš onako? Ma kako da ne može ako se neguje, ima on forme za sve. Da li će Roki postati šampion teške kategorije? Pa zapravo to i ne može da se kaže tačno, jer ne postoji garancija da će napredovati i van materice brzo koliko je napredovao u materici. Međutim, mada ne postoje garancije, postoji izazov da se vidi u šta će tele da izraste i to sve interesuje sasvim sigurno. Ko zna, čudna je teleća sudbina. San svakog teleta je naravno da završi na nekom pašnjaku, eventualno da bude zvezda centra u Velikoj Plani, što će se možda i dogoditi ako se ispostavi da se Rokijev talenat nije zaustavio na teljenju i da ga prenosi na svoje potomke. Možda bude rodonačelnik neke nove linije tovnog simentalca. U svakom slučaju, navijamo za Rokija. Pošteni gledaoci, mi smo stigli do samog kraja emisije Dobra zemlja. Ne zaboravite, pošto smo spominjali i naše Facebook grupe, imate i to na Facebooku Dobra zemlja, to je ono što ima preko 200.000 članova, imate i Nova Dobra zemlja, isto sjajna grupa za sve poljoprivrednike i tu bude raznih lepih diskusija, raznih lepih stvari. Međutim, uz to ne zaboravite da imate našu Viber ili Viber grupu Dobra zemlja koja vam stoji na raspolaganju, bude tu puno diskusija, bude to do kasno u noć, svako je pozvan, kogod želi da se priključi, da se pridruži, bude tu, svako treba da ima svoje mišljenje. Dakle, svako može da izrazi svoje mišljenje, na vama je da poštujete, da saslušate, a svako treba da ima pravo da kaže šta god da misli da je ispravno. I ne zaboravite, tu bude i korisnih informacija koje vrlo često sami poljoprivrednici okače, šta se priča, kako se priča, ko priča, šta se dešava sa subvencijama, s ovim, s onim. Dakle, vrlo realni problemi. Bude tu svačega, mnogo je tu poruka. To je mač sa dve oštrice, odmah da vam kažemo, kad pričamo o Viber grupi Dobra zemlja. Jer kad imate toliko sjajnih ljudi i oni okače po 200 poruka, problem je što vi ne vidite onu tamo što je prva okačena, a ta je možda i najkorisnija od svih 200. Ali, eto, tako je to u Viber grupama. Ako vam se to ne sviđa, imate i Facebook grupu gde je situacija, ajde kažemo, malo u tom smislu nešto bolja. Ali u svakom slučaju korisno iskustvo i jedno i drugo. To je pošteni gledaoci, dakle, bilo sve za danas, ono što smo vam spremili. Videli ste QR kod, skenirate QR kod, pristupite vrlo jednostavno, lako dobijete link na vašem mobilnom telefonu. Uglavnom to tako funkcioniše, eto, čisto da objasnimo zašto to stoji tu. No, da sad to sklonimo, a idemo na poslednje reči, nadamo se i su baš poslednje, bit će valjda sledeće nedelje nešto, ali eto da vam kažemo da mi već radimo i na sledećoj emisiji, da ćemo ići ako treba i daleko, daleko u tome, da ćemo pričati razne interesantne priče, čekaju vas priče iz mehanizacije, iz ratarstva, voćarstva, povrtarstva, krave, nauka, domaća nauka, svetska nauka, domaća industrija, svetska industrija, nema bolje od Dobre zemlje. Mi vam stojimo na raspolaganju. Imate broj telefona 061 17 57 872. Zovite slobodno. Do naredne nedelje, do novih fantastičnih tema. Želim vam sve najbolje. Doviđenja i vidimo se.